jedna predstava, musical doživi 100. izvođenje, to je za divljenje. Pritom, kako stvaraoci kažu, nije se verovalo ovakav uspeh u početcima kreiranja i igranja. Vojkan Borisavljević i Desimir Stanojević stvarali su drugačijeg Grka Zorbu. Birali muziku 20. i 30. godina, muziku grčkih taverni. Nismo verovali, bar neki nisu verovali u ovaj komad, zato što je strani pisac, zato što je to nešto nije onako baš poznato, jer je bio eksperiment sam po sebi, ali sam ja, jer mislim, jedan od retkih koji sam verovao da će ova predstava da doživi, eto, već 100. izvođenje. Prvo izvođenje je bilo kao premijera na moru, što mi je davalo puni impuls i snagu, zato što se miris mora uklapao sve to, u Svetom Stefanu, na obali. I evo, prošlo je 5-6 godina i ja sam dokazao da je to proizvod naš koji će igrati mnogo dugo. Inače, u ovom pozorištu proizvod dobri komadi ili gledljivi komadi igraju mnogo puta. Zato ovde vrlo često u pozorištu Terazima imate jubileje tipa 100. predstava, 150. 300. će uskoro Cigani lete u nebo. Tako da navikli smo, i ja sam, što se sebe tiče, naviko da igram te jubileje, počeši od Vilinica na krovu, koga sam igrao oko 200 puta valjda. Ali mi je ovo jako drago, zato što sam se ja vezao za Grka Zorbu još od mladih dana mojih. Počeo da ga privatno istražujem, zavolio i Kazantzakisa kao pisca, zavolio Grka Zorbu zbog njegovog načina razmišljanja, načina života, zbog njegove slobode, nečeg što u sebi nosi kao jedan, uslovno rečeno, levičar, a i on, a i pisac. Istiniti lik, uspeo sam da mu odem i na grob u Skoplju, gde piše, pored desetak imena na jednom spomeniku, piše samo Aleksij Zorbas. Bio sam sad letos i na grobu Kazantzakisa, pisca, na kome na jednom, na vrhu Irakliona, na jednoj tvrđavi, na spomeniku samo piše: ne verujem ni u šta, ne verujem ni u koga, ja sam slobodan. To je moto života tih ljudi kojima se bavi ovaj naš komad i ovaj naš musical. Ja sam praktično ispunio tu svoju želju, to je neki vrhunac ili maksimum. Čekao sam da dođem u ove godine života, jer ga nisam mogao da igram kao mladi glumac. To je kao kad glumac čeka da doživi neke starosne godine da bi igrao Kralja Lira, ili mladi glumac igra Kralja Lira. Tako sam ja odigrao i Tevija u Violinici na krovu i ovog Zorbu. Lik iz predstave i filma Grk Zorba, istiniti lik. A Deska je intrigirao njegov život i želeo je da sazna što više o ovakvoj slobodi života. On ovde imao je živu unuku, nju sam upoznao pred samu premijeru našu, sad ima praunuku. Naučio sam kako da ga istražujem, tako da sam video da je u mom rodnom Nišu živeo 3 godine, baš Zorba, u jednom rudniku koji više ne radi, valjda pored Niša, Jelašnica se zove. Tako da se mnogi stvari poklopile, neka sudbina se desila. I evo, 100. izvođenje jako me raduje, kažem, igrao sam ih mnogo, 100. i 200. Da moja karijera pretekla 40 godina, odigrano sve što se može odigrati, ja više i ne znam šta bi poželeo da igram, osim možda tako nekih važnih uloga, znamenitijih, a da je to sad sve meni i komplikovanije i ne, nisam nešto rad da toliko sad spremam. Ovo mi je vrhunac i meni je to puna kapa. Što se tiče jednog glumačkog života, imam jedan dobar CV. Moj život je musical. Naslov je dokumentarnog filma koji grupa mladih niških umetnika snima o životu i radu Deska Stanojevića. O karijeri u rodnom Nišu, kroz karijeru i život u Beogradu. Jedno je biti umetnik, a drugo umetnik života, o čemu često poslednjih godina slušamo i čitamo, a i ljudi se sve više trude da budu takvi umetnici, tražeći različit izlaz. Umetnost života je baš kod Zorbe, a tako i ostalih ljudi, je kad god ti bude najteže, a ti on, na njegov način, kreni da igraš i da pevaš ili da sviraš, na taj način rešava probleme, a umetnost života nije samo u sticanju, nabavljanju, to je čovek koji je prošao sveta, koji je mnogo doživeo, a kad god mu je bilo najteže, on je igrao. Čak imam i tekst koji kaže: kad je moj sin Dimitris umro, svi su plakali, ja sam odjednom počeo da igram. Ne znam ni sam ni kako, svi su mislili da sam poludeo, a ja da nisam igrao, ja bi umro tu. Eto, to je način života jednog čoveka koji je dosta slobodan ili slobodarski, pa mi to povuklo još iz mojih mladih dana. Nekad me zovu Pedardan, nekad mrak,